U današnjem odiranju upravo imate prilike da pogledate izuzetnu manifestaciju humanitarnog karaktera, to je naravno bal studenata na Belom dvoru koja se održala po četvrti put. Svi fakulteti iz cele Srbije su učestvovali u ovoj divnoj manifestaciji i upravo ćete pogledati kako je bilo na balu studenata. U današnjem odiranju imate prilike da pogledate Elisabovu reviju, tako da smo direktno slikom i reči u Parizu. Modiranje. Modiranje se naravno uvek trudi da ima fantastične priloge i da sve naše dragi gledalce ženske televizije uvek izveštavamo sa pravog mesta. Lepo piše na ovom divnom roll-upu. Danas smo na prolećnom studentskom balu koji se zove Budi tu. To je naravno u organizaciji studentske konferencije Univerziteta Srbije. To je SKONUS i naravno Bell Hospice, fantastična organizacija Centra za palijativno zbrinjavanje. Mi smo večeras na jednom divnom humanitarnom balu koji se dešava četvrti put, gde su svi studenti iz Srbije najbolji na svojim fakultetima došli da se provedu i da uživaju. Idemo da vidimo kako je na divnom studentskom balu na Belom dvoru. Modiranje. Modiranje je večeras na Belom dvoru u glavnoj sali Belog dvora, da kažem main roomu, da kažem ball roomu u ovom trenutku, s obzirom da mlade dame i mladi momci, kao i predstavnici Vojske Srbije, svi plešu i uživaju uz čuveni orkestar Binički. Jedna divna atmosfera na Belom dvoru. Evo, vidite kako to izgleda. Modiranje se maksimalno potrudilo da se izmodira. Toalete su više nego odgovarajuće. Ženska televizija se uvek trudi da ima, naravno, najbolje detalje. Vidjet ćete kako su se određene devojke izmodirale. Modiranje. Modiranje na Belom dvoru, na divnom studentskom balu koje je humanitarnog karaktera i mi, pošto smo televizija koja se trudi da uvek bude humanitarna, dali smo mali prilog za palijativno zbrinjavanje i idemo da vidimo kako su se mlade dame izmodirale i kako svi izgledaju. Evo, upravo imamo jedan divan styling, jednu fantastiču, plavu, divnu kreaciju, kao što se kaže nova prva dama Amerike, Melania Trump. Kako se vi zovete i sa kog vi fakulteta dolazite? Ja sam Milica Bjelović i studiram novinarstvo na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Mnogo ste slatki, možete da gledate naravno našu emisiju na našem YouTube kanalu Ženska televizija i naravno na našem portalu Ženska TV. Hoću. Hvala vam puno. Hvala vama. Modiranje. Ispred organizacije SKONUS, gospodin Milan Savić, glavni organizator celog bala, četvrti put za redom, dobro vam veče. Da, ovo je već tradicionalni proleći studentski bal pod pokroviteljstvom Fondacije za obrazovanje prestolonaslednika Aleksandra II. I u saradnji sa prvom specijalizovanom dobrotvornom ustanovom za palijativno zbrinjavanje. A novac koji prikupljamo ovde, ovo je tek početak akcije, humanitarne akcije na Belom dvoru, ide za izgradnju njihovog prvog stacionarnog hospisa u Srbiji. U njemu će biti potpuno besplatna palijativna nega. Sam vidio jednu promašenu kreaciju, moram da vam kažem, sve pohvale. Pa naravno, u pozivnom pismu je stojalo da dress code treba biti ispoštovan, ali ovo je više nego očekivano, tako da smo veoma ponosni na naše studente, na naše najbolje studente. Ovdje su takođe i studentski predstavnici sa svih univerziteta, puno mladih ljudi sa puno energije, da, koji su došli i ovo je najlepša slika koja može otići u svet iz naše države. Nakon ovoga, ova akcija se nastavlja na 8 univerziteta i 52 fakulteta, gde će biti kutija za dobrovoljni prilog. Kutija će stojati negde do nove godine. Do sada je bila
praksa da se obeležava 4. april, dan studenta, ali pošto je to dan studenta Univerziteta u Beogradu, mi kao krovno telo studenta Srbije ćemo obeležavati 17. novembar kao Međunarodni dan svih studenta. Samo da vidimo kako su se vaši dragi gosti izmodirali. Izvolite. Modiranje sa Belog dvora, sa bala studenta. Sa mnom je gospođa Vera Mađgalj, koja je upravo predsednik ove divne organizacije koja organizuje ovaj divni bal. S obzirom da smo mi došli da propratimo kako su se vaši studenti modno prikazali, dobili su sve desetke, to moram odmah da vam kažem bez ikakvog glaskanja. U znak podrške inicijativi koju Bel Hospis ima za osnivanje prvog centra, prvog hospisa koji će zbrinjavati osobe obolele od najtežih bolesti. Kao što znate, u Srbiji preko 20.000 ljudi godišnje umre od najtežih bolesti i samo za 2/3 njih postoji zbrinjavanje u institucijama sistema. Izvinite, tu ne postoji naravno godište, znači bolest ne bira. Tako je, bolest ne bira. I ono što je važno istaći jeste da veliki broj ljudi nema adekvatnu negu i zbrinjavanje uopšte. Tako da u saradnji sa Hospice of Hope UK, tako da ova inicijativa studenata u stvari je njihov humani gest, gest solidarnosti kojim oni žele da podrže promene i kojim žele da unaprede kvalitet usluga onim koje su one potrebne. Hvala vam. Hvala puno što podržavate solidarne humane akcije. Naravno. Modiranje sa Belog dvora. Jedna divna kraljevsko-plava, crna i jedna divna, koliko bih ja rekao, ovo je neka bordo ljubičasta teget, da, ali je jako čudna nijansa, teget koja malo vuče na neku tamno ljubičastu, vrlo, vrlo, vrlo specifična boja, inače je teget boja privilegije bogatih, tako se kaže. Ali ste vi tu haljinu namenski pravili za večeras ili ste možda nosili na maturi? Baš prvi put, jeste. Evo, znači bili ste prošle godine i ove godine ste potpuno nešto drugo obukli. Šta ste imali prošle godine? Kratku plavu haljinu, ali mislim da je ovo apsolutno više u skladu sa manifestacijom. Svaka vam čast. Izgledate top, modiranje. Koliko vam je bilo potrebno vremena da obučete baš ovu toaletu? Čitavih sat vremena, pošto sam ovu prelepu haljinu pozajmila od drugarice. Ovo je njena maturska haljina. Ste imali prilike do sada da nosite ovako nešto slično? Ne, nikada. Ne, prvi put. Da. Jeste prvi put na balu? Ne, bila sam i prošle godine, da. Šta ste imali prošle godine obučeno? Svoju matursku haljinu. Pa divno, ali divna haljina za divnu priliku. Hvala. Kažite mi, kako ste se vi odlučili za to divno tegeto delo? Inače, to je privilegija što se kaže boja bogatih. Pa, moj odgovor je bio sličan jer je moje matursko delo, tako da nosio sam ga na maturi i evo sad sam ponovio. Ti imaš naravno jednu od najpoznatijih agencija na svetu koja talente iz Srbije šalje po celom svetu i koliko znam imat ćete casting vrlo brzo ovih dana. Organizujemo veliki casting, zapravo finalni casting za Srbiju u subotu 27. maja ispred Ušće shopping centra. Wow, tamo znači, na divnom platovu. Na divnom onom platovu. Pozivam sve mlade i devojke i mladiće koje žele da se oprobaju, koji imaju sumnju, koje možda žele, ne znaju da li su za ovaj poziv, slobodno da dođu. Potpuno su besplatne prijave i učešće i sve. Mi ćemo odabrati one za koje mislimo da imaju ozbiljan potencijal i pružit ćemo im vrhunsku svetsku karijeru. A sve to u organizaciji manifestacije Lice godine Srbije, koju već evo petu godinu za redom već uspešno radimo i zadnje 4 godine smo se vraćali svaki put sa pobedničkim titulama. U današnjem modiranju upravo imate prilike da pogledate jednog od najpoznatijih libanskih dizajnera, poznatijeg kao Eli Saab, jednog od novih modnih kreatora, da kažem, posljednjih 15 godina, je aktuelan u Parizu, kao i u, naravno, celom svetu, jedan od dizajnera, što bi se reklo u žargonu, koji žari i pali sa svojim kreacijama, apsolutno na svim crvenim tepisima i svim gala eventima, Eli Saab uvek ima neku svoju muzu koje prikazuju njegove fantastične toalete u susret maturama i uopšte svim onim divnim svečanostima. Izaberite neku kreaciju, inspirišite se, nešto prepravite, nešto sašite, nešto iskopirajte. Na vama je apsolutno da se izmodirate i da uvek budete trendy i zavodljivi. Modiranje.